šta ako ne znam ko sam? Svakome se desi da iskupi ličnu kartu. I to što ne znam gde sam. Nismo svi talentovani za geografiju. Ne znam ni sa kim sam. Kako da znam kada oni nikad ne skidaju masku? Opušteno. Ni oni sami ne znaju ko su. Jel to život prolazi pored mene? Ne okrećem se ja za takvima. Gledam kroz tišinu. Tamo iznad na petom spratu dvoje se svađaju.